Dobre muzike na Red Radio 93.7, naravno ako ste bilo gde u gradu, kolima, negde na splavu, trenutno ako je lepo vreme ili u parku, možete slušati, da se opustite uz kvalitetnu muziku, uz društvo. Tako ćemo mi da nastavimo naše druženje danas i jedna lepa tema, eto, za razgovor u trećem satu, drugom satu naše emisije, više i ne znam. Sutra se organizuje povodom dana studenata, tako četvrti aprilna velika žurka, mnogo ljudi učestvuje, bit će mnogo mladih, bit će prelepo i sa nama je danas u gostima momak koji će nama više nešto reći o tome, koji je predsednik studentskog udruženja Stari grad, ne, studentskog rada, al tako, pardon, Stefan Milovanović. Stefane, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, Stefane. Kako si, Stefi, jel dobro? Dobro. Nije loše, a? Nije loše. Samo se sada malo opustio. Dobre, dobre. Stigao si, to je najbitnije, ti kažem ja. U minut. Kažu, lako je biti student danas, nema puno obaveza, ono, zapravo, na sve strane. Boga mi, ima obaveza što oko organizacije, što oko fakulteta, samo treba se lepo organizovati, ali ima. Od jutra, recimo, su ti veće obaveze sada pred, eto, organizaciju velikog događaja, što se toga tiče ili što tiče ispita ili fakulteta? Pa što se tiče ispita, sada sam malo otanjio, čeka nas ova velika organizacija. Evo danas imamo taj neki turnir, to je završnica turnira u futbalu, pa sada bukvalno sa snimanja odmah idem na taj neki turnir u futbalu gde igramo sa kao prijateljsku utakmicu sa radnicima iz studentskog centra. Aha, sjaj. Sa direktorima. Jel to svake godine se tako radi? Svake godine se to tradicionalno održava tamo. Bude publike, bude dosta ljudi? Bude, baš dosta, baš dosta. Dobro, to bude fešta, to sam obožavao, to mi je nekako najlepši deo tih studentskih dana kad se dešavaju ta neka sportska, što naravno ja sam na igralištu. Izvoli danas kod nas, tako da od 18 časova je veliko finale u domu 4. april, pa... E, pa mogu da stavim tamo završim sa Zubarom i da dođem krezat. Kad me ošine, kad bude bilo, hoće da platiš ti ovo dodatno, ja kažem pa ne, a ništa. Ja sam student, kaže, ja sam student, da, imam povlastice. E, reci mi, naravno, sutra, tako, 4. april, povodom dana studenta. Veliki studentski praznik, sutra se očekuje taj tradicionalni koncert koji je od 18 časova. Nastupaju neki od bendova, najveći bend je Magla bend. Pored Magle, tu je i Samo Jako bend, Alaski Put bend i Đorđe Nest. Sjajno. Kada počne, do kada traje? Sam koncert kreće, koncert koncerta kreće od 18 časova i traje do 12. 12? Da. Tamo? I onda se to posle nastavlja na sve strane, tu u okviru studenjaka, oko studenjaka. Bude celu aktivni. Noć, bukvalno celu noć. Dobro, to svake godine onako sve bolje i bolje, sve više ljudi. Napreduje, sve više ljudi. Očekujem ove godine možda i 12.000 ljudi čak. Ozbiljno. 12.000 ljudi. Na platu. Au, to će baš da bude fešta. Inače, prethodne godine su isto poznati bendovi svirali. Jesu, prošle godine, mislim, da, prošle godine je bio OK band, pretpostavljam Amadeus, General Lončarević, Divlje Jagode. To su neke... Fenomenal. Kako reaguju studenti? Jel vole, se spremaju? Jel si studenti spremaju za taj? To je atrakcija tog dana, bukvalno. Od ranog jutra kreće slavlje, druženje, ceo plato je pun, ceo dan, onda u 16 časova se svi skupljaju tu na tom našem, kako mi zovemo, krug. I onda kreće fešta. Jel živite za taj dan, s obzirom da ljudi, mislim ljudi, studenti koji sami žive u studenjaku, znaju samo za fakultet, za menzu i to je to? Boga mi znaju za ovaj događaj, to svi jedva čekaju da će da te april, jer tu su ti turniri koji se održavaju što u studenjaku, što u nekim drugim domovima, bukvalno svake godine. A kad smo kod turnira, samo futbal ima još neki? Pored futbala imamo basket u muškoj i ženskoj konkurenciji, stoni tenis, isto u muškoj i ženskoj, pikado, ženska odbojka, futbal, tegbol je ove godine uveden. Čovječe, sve moji sportovi. Kako bi kidao da sam student? Vratite me 10 godina unazad. Sve šurim. I pikado, i stoni, i futbal pre 10 godina, i tegbol. Tegbol, e to me sad interes. Otkud to? Tegbol, to smo našu inicijativu uveli prošle godine. Ove godine je zaživeo i nadam se da će biti još više učesnika. Ove godine mislim da je bilo 8 ekipa, ali sad mislim da će biti još više. Kako se ekipe prave? Ekipe su u okviru doma. Svaki dom ima svoju ekipu i ne smiju studenti van domova da se takmiče. Znači, samo u okviru studentskog doma. Ali su dobro došli svi studenti gde je žurka u pitanju. Naravno, da učestvuju, da, ne samo studenti. Možete i vi, naravno. Da, dobro. I mi večiti studenti. Da, sad ću da upišem opet, pa da završim još jedan. Reci mi, koliko ljudi učestvuju u organizaciji, mislim, nisi sam, je li tako? Ne, dosta nas, bukvalno, pa sigurno preko 20. I svako, uglavnom, ovaj koncert organizuje udruženje studenta studentskog grada. Nas ima 4.
pored nas je veliku zahvalnost dugujemo i studentskom centru koji nas podržava, tu je uvek za nas. U svakom smislu su tu, šta god da se desi, tu su oni što se tiče obezbeđenja, same organizacije i svega toga. Dobro, 12.000 ljudi, treba nekako to sve da bude pod kontrolom, da, naravno, treba sve to da se isprati. Sve je to prijavljeno i policiji, tu je hitna pomoć, sve, sve, kao i svaki događaj. Da se mogu događaja, da li organizuješ neki događaj? Pa imamo organizamo, imamo taj neki naš trofej Vidovdana u Studenjaku, to samo mi u okviru Studenjaka organizujemo. Tu su svi dobrodošli, ne samo studenti, igra se basket i futbol. Dva glavna sporta. Da, da, dva glavna sporta. I samo su ta dva sporta. To se igra negde krajem juna, zovemo ga Vidovdanski turnir. Trofej Vidovdana. I tad je, pretpostavljam, uvek zagarantovano neko lepo vreme. Pa nije. Nije? Najgore nije. Uvijek imamo problema sa kišom, nešto, pa tu malo odlažemo i tad varljivo leto bukvalno i onda... Ali danas je lepo vreme. Danas, da. I sutra će biti lepo, kažu. Danas je sutra će biti lepo vreme, ali prošle godine je bila katastrofa, pao nam onaj sneg. Prošle sneg pao. Videla sam sneg u maju. Se puštala Severina, pošto videla sneg u maju. Puštali su. Da li se možda bavite nekim studijskim problemima? I da li postoje neki studentski problemi koji bi možda trebali provoditi? Bavimo se uglavnom, studenti dolaze, mi pozivamo sve studente, bukvalno kad god imaju neki problem da se jave nama, jer mi usko sarađujemo sa studentskom službom, pošto ona je nadležna za nas. I onda uvek pozivamo da nas se bukvalno jave šta god je u pitanju, mi smo tu da rešimo, jer mi smo tu uvek generalno za njih. Jer postoje neke stvari koje biste vi kao studenti htjeli da promenite? Menjali smo mi dosta. Dosta stvari se menjali u sklopu menze, na primjer. Kad god se izrazi želje za nekim novim jelom, tu smo uvijek da predložimo nešto da se izmeni. Dosta sad smo ubacili dosta nekih veganskih jela. Tako da menjamo svašta nešto. Kad god se nešto požale oko vode, oko interneta. Pre dve godine su u studentskom gradu ubacili i klimu u sobama, tako da... Sad pet zvezdica? Bukvalno. Svako da poželi da bude student, što je lepo čuti. Evo i sam ja, tu sam već 7 godina. E, to sam teo ti kažem. Dakle, tu si domaći. Domaći, bukvalno svoj na svome. A studiraš... Veterinu. Veterinu. Evo imamo jednog, znamo, jedan ozbiljan problem za veterinari. Pa mogli smo, Makija, da ekranizujemo danas. To ti kažem. Znaš šta, Makija ne stavimo u prvi plan ovde, sem ako nije prisutan veterinar. I jedna neka papirologija. Se mene tiče možda. Sad trebalo da se popiše tamo neki papir, to nismo učinili, nažalost. Ali eto, mogli smo, možemo sledeći put, kad budeš dolazio sledeći put, tamo da možemo i Makije malo da ekranizujemo, da se družimo sa njim ovde u studiju. Otkud, eto, baš malo da popričamo o tome, otkud veterina? Pa ne znam, ta ljubav prema životinjama se rodi od malih nogu, bukvalno. Ja sam iz malo mesta iz Surdulice, ali svaki rasput sam provodio na selu kod deda. Bukvalno od malih nogu su me roditelji nosili, još nisam prohodao, bio na selu i onda sam zavolao životinje. Imali smo tog nekog kućnog prijatelja veterinara i na njegov nagovor, ali na svoju želju, sam upisao prvo srednju veterinarsku. To sam završio i onda sam upisao fakultet i evo tu sam, apsolvent sam, još 2 ispita do kraja. Uuu, će bude fešta u julu. Jel u julu? Boga mi hoće. Boga mi hoće. 3 dana će se slaviti sigurno. I danas i sutra i u julu. Znaš što bih ja htjela da upišem veterinu? Ja sam tako bila zaljubljenica sa životinjama i kaže meni mama, a jel bi gurnula ruku kravi u pozitivno? Rekao, moram. Da, pa to rade studenti, a i naravno ti kao veterinar. Rekao, mama, nemoj da me lažeš. I ona meni googla, rekao. Jel vidiš šta oni rade? Rekao, ne, ali ja volim kuse i majice i ribice. To je uvek prvo pitanje, uvek prvo pitanje. Jeste, ja? Ja, da. Ali dobro, ali vidi, mislim, naravno, dalje, to malo se našalimo, ali... Našalimo se, to se stvarno radi. Znači, rukavica do ovde i samo, op, i vusi. Mi to radimo na natalitetu, tako da. Pa da kad se oteli, da. Moram da ispričam, brzo ću jednu kratku priču. Prijatelj moj je završio poljoprivredni i završio je i za veterinara, odnosno tamo je bio pri nekoj ambulanti, pa je to nešto radio tamo dalje. Mislim, nije završio, ali ima poljoprivredni. I radi uglavnom na oplodnji biko, odnosno krava. Raznosi tu, je li tako? Bikovo seme po farbama i to mu je bio posao. I jednom prilikom su nas, pošto sam ja iz Tor Plesa u tom trenutku bio, a i danas sam,
vraćali smo se sa slave, Sveti Nikola je bio i nas interventno zaustavlja rotaciju, ono nešto za nama. Mi dva tupana, ono, kolima, ništa ne znamo, on vozi Juga sa Toyotinim znakom, znači to ti je Sveti jasno. I oni nas zaustavljaju, staju ispred, ono sve, stani, stani, pa je kanac, mi ništa ne znamo šta je, izađi iz kola, sve onako uredno, mi na kolima. Odavde skinuli nas cele, sve onako gaće, pretresuje sve živo. Gledam ja njega preko puta, gleda mene, ćutimo, kaže, oj, gde ste bili? A mi smo sa Slave otišli na tu neku plesnu večer na sitno, samo sa nekim prijateljima i nastavili nazad. Ja kažem, pa bili smo na Slavi, kaže on, pa bili smo na toj plesnoj večer. Kaže on, jel ja se džuska na Slavi? Mi kao, pa ne, nego bilo, kao tišina. Mi kao, važi, tišina, nastavljamo mi. Kaže, čime se bavite? Kaže on, on je instor presa, ja plodim krave. I u tom trenutku nas internet, preko, sad ćemo nas olešimo. Naši nas da prdaju, znaš. I dok smo mi njima objasnili da je to stvarno tako, znaš, kaže on njima, imaš nešto hladnog oružja? Ja sad pogledam, onako preko puta gledam, rekao, znaš, ne znam da nemaš nikad, onako, pa, rekao, šta, pa, krenulo mi ovde Skadarsko jezero. Kaže, pa imam neki ključ, nešto, onaš, on kao pomislio, s čime bi sve jedan haos. Tako da, eto, jedna interesantna priča za plodnju. Za plodnju krava. A dobro, moj najbolji drug prevozi bikovo seme. Da, seme. Pa to. Reci mi, jesi imao ti nekih interesantih, evo sad pričam malo o veterini, nekih tih anegdota, nešto da se da desilo? Da nisi baš bio spreman na to, kao ja sam želao veterinu, ali... Ja prvo kad sam upisao veterinu, mislio sam da će se baviti egzotičnim životinjama. Gušteri, zmije... Majmuni. To. Ali onda vremeno menjalo se to. Onda sam onda razmišljao da radim na institutu. Pa i to. I onda ne znam ja kako mi je palo na pamet, bila neka praksa u Delti na nekoj farmi svinja. Ja ajde kao da probam i iskreno svidelo mi se. I sad kad bih završio, kada završim, sigurno ću se vratiti na farmu i bit ću na farmu. Radi se sa farmskih životinja. To baš dosta slabo je razvijeno kod nas. Znači uglavnom svi asistiraju na kuce i mace i tu su. Mislim, volim ja sve i mačke, ali nekako ovo mi je... U srcu. U srcu. Pa dobro, to je lepo čuti, iskreno. Uglavnom, ljudi beže na komercijalu i nekako... Da, da, baš dosta nas beže na komercijalu, instituti, ambulante. Niko se ne usuđuje da ide ovako na terenu ili na neku farmu. Ali generalno, ja znam kada, pošto ja sam imala problem sa makom i ulici ispod mene, jedna odlična veterinarska ambulanta, oni su uvek puni. Jeste, dosta. I dosta, ali ne samo oni, nego i Milice Bora kada su bili ovde, iz neka ambulanta, to je prepuno. Ima preko 200 ambulanti, ja mislim da je to uopšte znači. Danas se više ljudi vode računa više o kućićima nego o sebi. Gledaju kao člana porodice. Ja bih crkala mu se nešto desi. Evo prvo. Imam i ja sad, tako da razumijem. Evo prvo. Ja bih pre odišla njega da odem kod veterinara nego ja da odem kod doktora. Da. Dobro. Ima i znam i ljude, znamo i poznate, George Clooney je tako imao svinče za kućne ljubimce. Šta misliš o tome? Da imaju onako, ne znam... Mini pig. One male, one svinci. Okej, ne znam. Da neka može psi i mačka što ne može što može slasno. Ja da, to je to. Okej su to, oni vjetnamski, oni mali, tako da oni... Oni su piški kaki kao mak, malo. Pa da, oni su ovik neko. Lagani su. Lagani su. Ajmo da još malo se postavimo, eto, srtečnem danu, dakle, 4. april, da pozovemo ljude, rekli smo do 18. Od 7 časova, da. Jel tako, su svi dobro došli? Svi, naravno, svi su dobro došli. I ulaz je besplatno. Da, da, ulaz. E, to da kažemo, dakle, ne morate da palite ništa, samo se pojavite, uživate, imate zagarantovan provod. Biće tu posljednji štandovi sa pićem, tako da... Sve obezbeđeno. Sve obezbeđeno. Jel studentske, kao eto sad ajde, službe, jel postoje, rekao si organizaciji, događaje 20, postoje volonteri neke, nemo neko pomaže od studenta? Pa ima, nađe se tako, ali uglavnom smo mi tu i sami organizacije. Uspemo da to sve pokrijemo, generalno. Volonteri su uglavnom oko šankova, tu oko nekih promocija, leta, kako nam nešto zatreba i tako. Jel vam pomognu ljudi? Imate pomoć? Mislim, ali sad naravno rekao si da postoji određena pomoć, ali jel postoji neki sponzori da su se javili da kažu da hoće da pomoći? Da, da, imamo sponzore, tu su Heineken, Silver, Guarana. Dakle, uglavnom vezano za piće. Da, da, uglavnom za piće. Ima Omladinsku zadrugu, Gradac koja je tu u sklopu studenjaka, autoškola, tu su. Dakle, može kolima da se dođe? Ma, može sve. A jer ima da se parkira negde, da ne sme da se pije i da se vozi? Pa ima, generalno tu ima, ne plaći se i parking oko Sprenjaka, tako da može lagano da se parkira. Lagano. Adresa, jel znamo? Toši Bunar 157.
Tošin broj 157. Hoćemo da idemo Sanjice sutra? Ja sam tamo bila u... Samo kažete glavna kapija, plava kapija u Studenjaku. Tu ste odmah. To u Zemunu. Ja sam tamo sam bila u menzi. Stvarno? Nikada bolja hrana. Tu smo na granici Zemun Novi Beograd. Da, da, da. Ja bih što onaj kažu Novi Beograd, ali... A dobro. Da. Ovo je malo Zemun, ovo je sve jedna, ali vidi, ja sam se za 3 meseca ugojala 6 kg. Kada sam došla, zato što sam ja bila, ja sam iz malog grada, znači bila sam u Boru pa u Zaječaru i tamo nemao prevoz, ideš do Peštice. Jedan kako platiš taksi, ja ovdje, dža bus, dža faks, dža bus, dža menza. Ja sam neizbezna, bukvalno. Znamo tu, onda u Papučama, bukvalno, doručak, ručak, večer. E, a to mi, to je nekoj ti studijenski dani, ja kažem, ne mogu da se mere, pogotovo za ljude koji su u domu i ta prijateljstva koja se tu steka, to je za cijel život. Ja bukvalno, ja mislim da sad u koji god grad da odem, imam nekome da se javim ili da prespam, da se vidimo, popijemo piće, bukvalno u svakom gradu. Nije samo, kažu, došli da studiraš da naučiš nešto vezano za struku, došli da... I da upoznaš ljude i da naučiš mnogo životu. O životu, baš to. Inače, osim ovih velikih, naravno, dešavanja, eto i sutra je specijalan datum, rekao si da organizujete, je li tako, taj... Imamo taj turnir, da, trofej Vidovdana, imali smo neke konferencije, smo organizovali na Zlatiboru, unazad, evo, 2 godine organizujemo Konstud. To je konferencija svih studentskih domova i to je isto ono, da se nešto nauči i da se družimo generalno, da se upoznaju svi domovi. Jer generalno nemamo drugi način da se upoznamo nego tako na nekim dešavanjem, kao što je na primjer ovaj, ili tako na toj konferenciji. Koliko domova ima sada u Beogradu? 13. 13? 13. Jel se svi daju, svi učestvuju? Pa generalno da, oko nekih dešavanja, pogotovo sad oko ovih turnira, da, svi učestvuju. U vezi sad koncerta samo Studenjak. Ali generalno se trudimo da svi sarađujemo međusobno. To na Zlatiboru dolaze svi? Svi domovi, da. I koliko bude ljudi? Prošle godine je bilo nekde oko 250-300 možda. Baš sam bio na Zlatiboru, sa ne vjerujem da je to. Mislim da su studenti FONAT organizovali. Ima, da. Da, bio sam na Zlatiboru, baš sam imao, nisu imali neki i radionici, odnosno ne radionici, imali su predavanje. Da, da, predavanje, da, u sklopu te konferencije uvijek imaju tako neke predavanje. Da se ljudi tu dolaze da bi učili, u smislu da se organizuju ta predavanja sa namerom, ili je to čisto onako da bi upotpunilo cijel događaj? Pa i da upotpuni i da se nauče nešto novo. Ko je zainteresovan će doći i može nešto novo da se čuje i lepo da se čuje, koristi. Jel postoje sad, ja ne znam, više meni primatijada, matematijada, ona koja već ima jade. Medicijada, da, i pravnijada. Jel to je dalje aktualno? Jeste, jeste. Ja sam prošle godine bio na medicini jadi, tako da, aktualno. E, to se, znači svako, to je meni sjajno bilo, to je meni videlo. Postoji za svaki fakultet, mislim, svaka oblast kao organizuje svoje, ali svi idu na svači. Pa ma da, meša se, to je miks, bukvalno, samo da se uživa, da se provodi, da se žive na studenci. Da, bo to medicini jednaka, tamo su mahom žene, imaju muškarci, naravno, ali su mahom me žene. Pa nije ni on mu to što otišao na medicini jednaka. A vidi, to je, veterina je usko povezana. Jeste, da. Mi zajedno to organizujemo svakako. Pa to kažem, praktično... Medicinske nauke. Jel' tako? Da. Pa jeste, i blizu su fakulteti. Jeste, tu smo tu. Komšije. Da, komšije. U krugu. Molim lepo, pa kako, prošetaš se, što kažu, dobro je šetati svaki dan, malo se prošetaš gore uz brdo, svratiš, vidiš, pa se vratiš. Pa bukvalno tu smo. Družimo se do Julijana, do Jarca, tamo tako. Jeste, medicinijada je dosta bila popularna u moje vreme. Bog, pa to je tradicija već unazad, ja ne znam koliko, 30 godina možda. Gde si ide? U Budvu, uglavnom. Fešta. Zimi kompleti Budva. Biće uskoro i datum kada će, tako da... E, to. Mogu te uvesti. Da, pa dobro, matori smo mi za te studentske aktivnosti. Mislim, matori godinama, ne ovako, u duši smo mladi. Veruj, nisi. Nisi, da. Jel da? Jer ima ono, ljudi studiraju 15 godina i to, pa ono... Mislim, generalno veterinarska studija proces studiranja 10 godina, tako da... Ozbiljno. Ali može to i ranije se završiti, dosta njih završi ranije. 6 minimum, tako? Da, da. Da, tako? Da, 6 godina. 6 godina minimum, pa da. Kao i medicina, tako i veterina. Pa to, da, isto ko će kažem. 6 minimum, dobro, ti si dobar. Znači, skoro se u roku. Gura. Bio sam svaki godin na budžetu, tu sam i u domu.
Najviše sam jurio budžet zbog doma, iskreno. Je li bilo neke teške godine? Malo pre smo jutro smo pričali sa Svetomirom malo o nekim teškim situacijama. Je li bilo neke teške situacije da kažeš, a ovo ne znam da ću dati u godinu? Pa, bilo je. Druga godina. Tad mi je bilo ono prekretnica da li odustati, da li krenuti napred. Da li sumiti ili na... Da li ustati ili odustati? Za budžet mi je trebalo neka dva predmeta, dva roka za redom, ja ih padam. I onda bilo stani pan i onda otišao, zvali me roditelj, kaže dođi kući, odmori glavu 5 dana, bio kući, resetovao se, vratio se, položio ta dva i posljedno dalje. Bravo. Šta je reset, šta je dobar način, kaže oporavak je sve u životu? Jeste, pogotovo još kad se sa porodicom kući, ništa više. Finski, mogu ti reći, evo možemo pozdravimo i Marinu, eto ona nažalost nije uspela sin ovog jutra, od obaveza pretpostavljam. Jeste. Dosta si radi, dosta organizacije. Danas je to u 18, mi rekao. U 18 časova je veliko finale, u 17 je za treće mesto. A mi sada u 13 časova igramo tu revijalnu utakmicu sa menadžmentom Stoječkog centra. Jel bude na krvi nož ili? Pa boga mi prošle godine je bilo. Ali stvarno, najiskrenije, to ljudi misle da, pogotovo kad si na terenu, sa strane ne znam koliko to ljudi shvati ozbiljno, ali kad si na terenu to se shvati poprilično ozbiljno. Alo, 30 časova, to je za 2 sata. Drugi ličnosti su na terenu i van terena, bukvalno. Jeste, na terenu se to uđe se u neki mod koji nije baš... No. Sjećam si ja sebe na terenu, nije to, ne daj Bože da izgubi. Samo reset neki, bukvalno, druga ličnost. Drugi mod se uključi i to je to. I na kraju se pruže ruke, sve uradi. Naravno. Da, jel bude neko, mislim, pa dajde, bude proglašenje pobednika i slično, ali se ostane neke, onako, nesuglasice ostanu ili se to razreši? Uvijek toga ima malo, ali se na kraju reši to sve. U toku igre ima, ali posle to reši. Kad se već to sve završi, slegnu se ono strast i... Pogotovo futbol. Ajde sad to možete popraviti, pikado i stoni tenis, ne vjerujem da je baš taj neki, onako, ili bude i tu. Pa okej bilo, bude onako malo čarke neke, ali ništa specijalno, kako zezanje neko samo. Aha, pecka. Da, pecka. Poješću ti kralja tamo, ili... Da, bio i šah. Polomit ću ti... I šah je bio, da. Polomit ću ti strelicu, pa... Polovit ću ti se, boga mi, pazi, one prave strelice, nije najmanj... Kao, ide ti nakrivo ta strelica, jer je dunulo vetar malo jače. Sanja je bila tu da onako i jedni i drugi onako vacio i moli. Da i pecka sa strane. Pecka lica, da. Jesi ti razmisliti, možda uspete vi neki iz organizacije, ali učestvujete u nečemu? Pa ja sam baš učestvujem u pikadu. Jel da? Bio sam četvrti. To preko veze nešto ili? Pa, bio mi je olakšan žreb, tako da... Jer se igra kriket ili se igra 501? 301. Dobro, možete organizati eto kriket. To je možda bilo interesantno. To se meni više sviđa, iskreno. I postoji, znaš da ima kriket u parovima? E, pa nismo sad igrali u parovima baš. E, to je jako interesantno. Eto, možda malo predlog, ako učite. Uglavnom, dosta imali smo te sporte koje igramo u paru. Tek bolje je bio u paru, onda pikado. Stolovi su pravi, on je to za tek bol pravi? Da, on je nakriven. Da, bili su i sudije tu iz Novog Sada. Znači naši iz Novog Sada su bili svjetski šampioni. Da, i oni su bili. Da, snimao sam baš sam imao priliku da snimam jedno video za YouTube. Igrali smo taj bol. Tako da... Zanimljivo je baš. I ekstremno interesantno. Pogotovo ako voliš. Ja mislim, ove godine su se baš oduševili, ali sljedeće bit će sigurno još bolje. Sad planiramo sljedeće godine da ubacimo samo još i mušku odbojku. To nismo imali do sada. A velika je zainteresovanost, tako da vidjet ćemo da to realizujemo. Da se stavi neki pesak pa da budi na pesku? E, to nismo razmišljali, ali imamo jednu salu za odbojku, ali to mogu biti na pesku. Što da ne? Ali onda ćemo morati žurku da premestimo na Adu. Pa dobro. Stavit ćemo i pesak, imamo i prostor ovom studenjanju. Pa to ti dobro. Kaže, imamo ljude tu na radilištu. Tu su nam rizovani. Sreće me. Studentima je sve omogućeno, da ti ja kažem. Tako je. I dozvoljeno. I dozvoljeno, da. Sutra, dakle, još onda ponovimo 4. aprila, je li tako? Sutra. Jeste, od 18 časova počinje veliki koncert. Magla, te? Magla, da. Kako nastupaju? Koji je, zna termin neki da se... Najverovatnije, prvo je biti tu svo vreme DJ Atila. Evo, pozdravimo i njega, sjajan momak. Da, i odlično pušta. Morat ću doći. Kida. Da, morat ću dođem, da slušam. DJ Atila, on će biti u međuvremenu? Da. Onda će biti na početku u međuvremenu, onda će najvjerojatnije biti samo Jako band. Trebalo bi onda biti Alavski put, to su Stranci. To je taj neki projekat Srbije ima, to je Svet u Srbiji se zove projekat. Ljudi iz Azije, Afrike dolaze u Srbiju da studiraju i oni su neki period smešteni u ovu. Na Avali, u tom studentskom odmaralištu, tu uče jezik i onda su tu skontala se neka grupa i napravili su bend.
i onda se zove Avalski put. Strašno! I oni će učestvovati, pored njih bit će samo, da, samo Jako band. Onda će biti Magla i na kraju će možda biti Nesta, ali još uvijek ne znamo tačno raspored. Ali biće. Ali negde oko 22 časa biće, oko 21 časa biće Magla. Super. Dobro, Stefane Milovanoviću, hvala ti puno što si bio naš gost, što najavili dok je neki lep događaj. Nadam se da će Stefan Savin ići na mesto događaja da pogleda o čemu se radi, a mogu bi možda i da snimiš nešto. Snimit ću tamo svašta. Why not? Ali ne da skeniraš okom, nego kamerom. Biću VIP loži, tako da. A to je to. Nema, da. Hvala ti još jedan put. Mi, dragi gledalci, idemo u Bijelu kuću i vraćamo se u studio sa novim gostom.